tačno u praksi zapravo znači ova inicijativa? Tradicionalni novogodišnji čarobni izlozi otvoreni su 8. put u Francuskom institutu u Knez Mihajlovoj ulici. Bili smo i na izložbi radova 9 vajara sa master studija Fakulteta primenjenih umetnosti u galeriji SKC. Zima, stigle i padavine i zato su uslovi za vožnju sve lošiji, a kakvo je stanje na putevima u Srbiji reći će nam Marija Krivokuća koja se javlja za Automoto Saveza Srbije. Marija, dobro jutro. Bio pregled najvažnijih vesti. Idemo sada do Ane da čujemo kako. Čuli smo, postoji određeni broj projekata koji će dobiti sredstva i tu se naravno odmah postavlja pitanje kakvi su to projekti, da li su to neki projekti koji će se vrlo lako i sa velikim značajem i primeniti u praksi. Pa ja sam zadovoljan da je se tako brzo raspodelila ova sredstva koje su došla od Evropske zajednice pod nadzorom Svetske banke i tih 14 projekata je izabrano od 70 prijavljenih projekata, što je za relativno kratko vreme sasvim dobar odziv, ali ovo je isto jedna druga, tako da će imati i tu vrstu pomoći da bi što pre ušli u svoj biznis ili ako su već u svom biznisu, da počnu da ga i dalje razvijaju. Fali li nama preduzetničkog duha? Podrazumeva da li ti projekti treba da budu i primenjivi, odnosno potencijalno i profitabilni. Da sve ono što ste saznali, odnosno neki podatki koje ste otkrili ili dostignuće koje ste postigli, da tako kažem, najbolje u laboratoriji, odmah u praksi i primenite. Dobra osnova i dobar baza. I vi im ne pomažete samo jednokratno, dakle, kroz donacije u okviru fonda, nego se prati posle i uspeh tih projekata, pa oni mogu iznova. Kako to sada radite, odnosno čemu ste trenutno posvećeni? Pa posvećen se na više projekata, ali sada u poslednjih godinu dana je velika i za taj samovozići automobil, znači vožnje vi programirate da se u budućnosti zaradi. Hvala vam što ste bili gost jutarnjeg programa i možda poslužili svojim. Gosti Beograda imaće priliku da uživaju na Trgu bajki. Nema dalje. To je ne naša odjava, već ime novog albuma našeg muzičkog. Pa nego šta, našto kad su ovako lepe teme? Jeste da nije baš optimističan naslov, nema dalje, ali ima dalje. Ima dalje i to dva dobra koncerta. Novi koncert, 24. Koncert 2009. godine. I za taj prvi koncert, ono što je specifično, i imali smo već prilike da čujemo to u medijima, ali valja ponoviti jer je stvarno interesantno. Ti si imao samo jedan album. Pa tako, pa za mene. Da budeš priznat u svom selu, tako kažu. Jest. Ono što je opet specifično za tebe kao umetnika, u nekom trenutku si počeo sam da komponuješ iz nekih svojih motiva. Iz nekih svojih motiva, evo ti kažeš otvoreno iz nužde. Ali isto tako praksa je da neke pesme, gotove kompozicije čuvaš i po nekoliko godina dok ne osjetiš da je pravo vreme za njih. Pa jeste, da. Tako je bilo i sa pesmom Voli me ne voli.